Dragi gledaoci, dobar dan i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Naša nedelja. Na samom početku vam otkrivamo koja je naša današnja tema, a pričamo ko danas nam uvodi teror mladosti. Tu su i naše standardno dobre rubrike i puno, puno muzike. Navikli ste na naš tok emisije, zato odgledajte uvodni prilog koji smo pripremili za vas i odmah uvodimo naše drage goste. Često čujete kako savremeni trendovi vrše uticaj na žene i da u savremenom društvu vlada teror mladosti. Šta ta fraza tačno znači? Trend koji se krije iza ove fraze nameće ideju da su mladost i lepota jedini preduslovi za uspeh, sreću i zadovoljstvo u životu. Ova pojava se najčešće sreće u industriji mode, kozmetike, filma, čak i na televiziji. Odeća koju pronalazim u prodavnicama je plitka, uska i kičasta, sa cirkonima, šljokicama i perlicama. Sve su popularnije emisije u kojima sredovečne žene prolaze kroz neki vid transformacije. U njima je pored promene stila obavezan botoks, liposukcija. Nesigurnost u sopstvene kvalitete, manjak samopouzdanja, samozadovoljstva i ostvarenosti u mnogome utiču na zadovoljstvo sopstvenim izgledom. Ko nam nameće teror mladosti? Koje profesije su podložnije ovom trendu? Kako sve ovo utiče na mlade ljude? Odgovaramo u današnjoj emisiji Naša nedelja. Počinjemo. Dobrodošli. Stick.
dragi gledalci, da nam je naša današnja tema ko nam nameće teror mladosti i odmah ću predstaviti goste koji će pričati na našu današnju temu. Evo da počnem od vedre i vesele Goce Lazarević. Goce, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Meni je ova tema divna, pošto ja, eto, pred tom teroru ja se lako prepuštam i dozvoljavam i zbog toga sam tako mlada i lepa. Zaista, moram odmah da vam uputim kompliment pošto ste prvi u nizu od dama da prelepo izgledate. To sam vam rekla kako ste ušli u šminkernicu. To se tako kaže kako nama mladima. Kako ste otvorili vrata? Niste otvorili vrata, ja sam već uputila kompliment. Znaš, na tu digresiju, da, neko mi se dodvoruje, lepo izgledaš i ja hvala, hvala. A kolegnica pored mene pogleda me ovako, nećemo da imenujemo ovako, šta je, kaže, šta se pališ? I kao pa, kaže, jel ti neko kad si imala 25 godina rekao da dobro izgledaš? Ja kažem, nipa nije, znaš ti dobro izgledala, sad te teše budala da si matora. Jao, gotovo ih nam smete, tako. Ne, zaista divno izgleda, kao moja sledeća gošća plavuša, naša draga trudnica Milica Dabović. Dobar dan, Milice, dobrodošla. Bolje te naša, hvala na pozivu. Jako sam srećna što sam danas među ovim ljudima. Da ti kažem, ne znam gledalci da ću uopšte primijetiti tvoj stomačić, ali tu je raste. Brojiš sitno, još malo je do termina, otprilike sredina decembra, tako si mi otkrila. Da, baš smo pričali da ja od danas imam najveći stomak, nemojte mi zamiriti. I dodali su ovdje da je to sasvim opravdano, jel tako? Ne, mi se ja složim sa tom konstatacijom, ali ajde da se ne otkrijemo još. Da predstavljamo i dalje goste Milice Miloša, još jedna draga dama u studiju sa nama. Milice, dobar dan zvanično i vama, dobrodošli, kompliment za izgled, ali vi ste prosto na to već navikli, jel da? Ne znam, ja ne obraćam pažnju, priznajem mnogo na te neke terore, mislim da sami sebi namećemo svašta i pogotovo žene su krive što sebi nameću da budu mlade. Mislim da je lepo biti i stare, to znači prvo da si živ. Evo, Marilyn Monroe je večito mlada, ali je naravno otišla sa svojih malih 36 godina, dok je recimo Katherine Hepburn doživjela svojih 95 i proživjela sve, ili Lauren Bacall, tako da... Meni se više sviđa ta varijanta 90+, pa da prođemo kroz sve faze da vidimo kako je to. Malo pre smo se našali, lepo je propanula, kako je gotovo. Lepo je propanula, da, da. Da predstavimo još jednu gošću, Svetlana Ceca Kiti sa nama. Ceca, dobar dan, dobrodošli. Hvala, bolje vas našla. Kako vam se čini naša današnja tema ovdje? Da li podležete ovom teroru ili... Da, uopšte se ne snalazim, ne znam zašto ste mene zvali uopšte emisiju, pošto ja nemam taj teror, ja se večno osjećam mlado. Tako da nemam tih problema. Ali onda će nam dati savete ili za savete za gledalce danas. To ćemo isto tražiti i od Gorana Čomora, novinar i voditelj. Gorane, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, Ceca, ja uopšte ne znam otkud ovaj. Prvo nisam i znao što će biti tema. Niko nije znao. Niko nije znao. Niko nije znao. Nemojte tako. Apsolutno se slažem, ne znam koji je povod, ali ajde, ja sam sve ove ljude ovdje gledao kad sam bio mali. Jel to uključujući ovog gospodina? Da napravim neku kaugu za gledanje. Da napišu novine, nešto odmah, znaš, evo da im damo povoda. Eto, to je razlog. To se ja šalim sa koleginicom Draganom, izvini. Draganom Katić, negdje smo zajedno počinjali. Ja stalno Dragani govorim. Jao, evo, ja sam te uvijek gledao kao mali. Znači, uvijek pravim šalu na taj račun, ali negdje su, što kažu, uhvatile su godine i ja, ako hoćete iskreno, ja to loše podnosim. Loše podnosim? Iskreno, ja to mogu da kažem javno. Goca zna me dobro, ja negde ne volim što starim. I lepo je Milica rekla, ovo dopalo mi se i ovo ću da prihvatim. Sve što mi se dopadne, ja prihvatim. Ali negde, znaš, i vatala mi kriza godina srednjih i u principu više bih volao da sam mlad, tako bi mogu da biram. Svi bi, vere Gorane. E sad ne znam šta će Marko reći, ali da ga predstavim zvanično, Marko Stimčić kao band, dobar dan, dobrodošao. Slušaj što sve gosti govore o našoj. Ja ne znam, ovo je samo Milice, koje si ti godiš? 82. A ti si isto, ja sam onda najmlađi ovdje, eto, ja ću ovdje najviše ovdje. A mene nisi pitao. E da, ti si najmlađa sigurno, da pogrešio. Možda i nisam, ali ja nećemo to skrivati. Ali možemo se menjamo ti. Pa ja da ti kažem, rado bi kad bi to mogla. Ja sad pričamo zaista o starenju i često čujemo taj pojam dostojanstveno starenje. Međutim, negiranje biologije, odnosno nužnih razvojnih faza s jedne strane i kontradiktornosti, sukob između toga što jesmo, a kakvi bi trebali da budemo, da izgledamo i kako da se osjećamo i mislimo, stvara mnoge sukobe u nama.
Da li je moguće odoprati se tom imperativu mladosti koji nam se, kada nam se na svakom koraku nude rešenje kako da izbegnemo ili kako da budemo što mlađi i nekako dozvoliti sebi da prirodno starimo? Tema je jako široka, različite su u mene, pa da, pre svega moja, pošto sam ovde, da kažem, kao interpretna profesija, imam i ističe to, zato što pre svega je u današnje vreme, ponuda je ogromna, da, prvo vizualno ogromna je ponuda, potraža se manje i tako dalje, u svetu, gde su, kod velikih nacija, vi imate pratioce, poklonike muzike, govorimo o muzici, koji vas prate kroz decenije, stare zajedno sa vama ili sa mnom, i oni dolaze na koncerte. Međutim, kod nas je situacija, imperativi su druge prirode, nemaština, da roditelji pogrešno vaspitanje, da daju detetu da ide u kafić već sa 14, a neka ja nemam ni leba da jedemo, da ne govorimo o provodu, o nečemu. Tako da se roditelji prerano povlače, oni koji bi mene pratili, koji vole meni i tako dalje. Onda, znači, ostaje mlada populacija, publika koja nas gleda. Mladi vole mlade, mi bi da zaradimo pare, mi bi da budemo još viđeni, gledani, slušani, t-t-t-t. Svega toga ima. Međutim, evo ja koja sam, eto, 43 godine, kako snimam ploče, a snimila sam kao mala, kad smo kod toga. Da, nisam mnogo razmišljala o tome, mladost je sama po sebi lepa, ali spadam one žene koje vole da izgledaju na svom nivou, da kažem, lepo i najbolje što mogu. Mislim da to nema nikakve veze sa profesijom. Ja sam takva od ulicne. Ja kad idem, ja ujutru posle prve kafe i umivanja, prvo što radim, stavljam maskaru na oči. Uvijek imam urednu frizuru. Lepo je. Ja imam neke svoje uzore, tipa mame moje drugarice koja ima 93 godine, koja je uvijek dotrena, ja je zovem Cvetić, koja je pozitivna i onako mutirala pre 30 godina i sad mi kažemo, će ona, kad idemo na Mars? A mala nema. I uvijek ima ruž, uvijek je dotrana, ili moja komšnica, profesorka koja ima 82 godine, kad ide oko, po tome, ona odjekuje, uvijek je našminkana, uvijek ima pramenove, ide kod kozmetičara, znači njoj je stalo, ja, a naravno, pritom je i obrazovana, ima divno obrazovanu decu, sve stiže i da čisti ulicu i da drži predava, da nas edukuje za neke stvari. Znači, sve to ona ima u sebi. I ja gledam takve žene i stalno razmišljam, ja ću tako. Uvijek sam imala nekoga, ja ću tako. Kad sam bila mala, pošto nisam imala majku, ja sam gledala nastavnice, a kasnije profesorke, eto, koje su mi predavali, znači one su već bile, imala sam uzor, profesor. Ali sam birala da su doterane, da mirišu, da imaju naki, da lepo izgledaju, ne prosanjene suknje, a ne ovako bluze kao što su išle i tako dalje. Tako da sam ja takva. A ovaj, što se tiče mladosti, hvala Bogu imam i deca, stvarala sam se i kroz to, tako da mi malo manja i unučiće. Ali recimo šta mi se dopada, ipak znači stalo mi je što rekao moj drug, moj najbolji drug koji zna kako ja mislim, moja unuka, ona dođe kod mene, a ne kod svoje mame i kaže ovako, prođe pored mene i kaže, koćo, sviđa mi se ovo tvoje, sačuvaj mi, evo, sad sam ti dovde, svaki put se meri, brzo ću ja to nositi. A ja kažem, a što ne tražiš od mame? Mama nije tako fancy kod ti, meni se sviđaju tvoje stvari. Eto toliko. Ovo mi je potvrda, evo da i mlade generacije, da ste u trendu. Milice, kako se oduprati tom trendu mladosti i lepote? Pa znaš šta, ja bih samo rekao da se ja savršeno osjećam u svojoj koži. Nisam nikada htjela da izgledam nešto lepše od ovoga što sam danas. Ne smeta mi ošte kako stari mi, ne bojim se starosti. Mislim da... Ona mlada i lepa. Da, da. Profesionalna sportiskinja i ne smeta mi kako izgledam. A lepa kolutka. Ali nije, nego stvarno nisam nešto opterećena s time, voljela bi da sve ide tako. Mila, da si grdoba, vidjela bi kako bi se... Jao, Gorane. Pa ne, ozbiljno, znaš kad pitao je Natašu me prekvalci za treći put se ovaj udaje. Pa kaže, pa nije njoj ovaj lak uopšte da odali, razumeš, što se udaje? Pa svi je traže, brate, znaš da si lep. Ajde, kaže, budi pošten kad si lep, pa ne možeš. Pa eto, to je razlog. Da, i za mene je starost stvarno znači život koji se ne može uopšte meriti ni sa čim. Tako da ja jedva čekam svoje godine, jedva čekam, volim svoje rođendane, jedva čekam da ih traže. A slaviš rođendane, jel da? Da, obavezno, uvek. I uživam u tome. Znači, prihvataš svoje godine onako širokih ruku, jel? Da, volim ih.
Milice, šta kažete na ovu našu današnju temu i na pitanje kako se odobrati svim ovim rešenjima koje nam se nude iza svakog ćoška, kako da prevarimo godine? Ne znam, ja nemam ništa protiv godina i nemam šta tu da prevarim ili ne prevarim, one idu pa idu, samo ih treba dobro iskoristiti, treba ih proživeti. Problem je što možda neko ne želi te godine i da proživi. Ne možemo biti mladi, ja ne mogu da imam sada 20 godina. I ne mogu da imam 25 kao što ima moj sin, nego mogu da imam svojih 49 i da uživam u 49 godina svojih trenutnih. Bože zdravlja da doživim još neke druge godine. I nemam potrebe ni da ih nešto, ne znam, ja maskiram, ne maskiram. Mislim da treba biti uredan, treba biti ono čist, sređen, ne treba biti zapušten u tom smislu. A ne treba takav biti ni sa 20, ni sa 15, nikad, ni sa 80. Moja mama je jako vodila računa o izgledu. Ja ne spadam u te, ja se privatno uopšte ne šminkam. Ja se šminkam isključivo kad ovako nešto na televiziju idem, znači moram se našminkati. Pozorište, snimanja i sve to što podrazumeva šminku, ali privatno samo za neki izlazak ću se ja našminkati, inače preko dana neću. I znala sam čak da kad idem kod mame, u liftu stavljam rumenilo brzo, da slučajno ne dođem, ona će reći kako možeš tako da izađeš, glumica izašla potpuno bez šminke, stavila rep na vrh glave i izašla. Tako da sam ja to često radila, da slučajno, ili minđuše stavljala u liftu isto tako da ja izgledam dobro za nju. To je kod nje bio imperativ, mora se izgledati dobro, znači ona će uvek biti obučena dobro, uvek će biti našminkana kad negdje izlazi, kad sedi u kući, Bože moj. A moja baka, ona je čak bila još stepen više iznad svega toga, ona je svako jutro navijala kosu. Ne mora da izađe iz kuće, ali svako jutro je imala lok. Uvek može da sedi i ja sam rekao, pa pobogu, zašto? Nikad se ne zna ko će da dođe, komšinica, komšinica, pa šta te briga za komšinicu tvoju? Pa to se mora biti, što su eto, mislim ja im se divim, ja kažem nisam takva, zašto nisam takva ne znam, ali eto prosto nisam. Možda me je ovaj posao nametnuo mnogo nekog sređivanja, šminkanja, oblačenja, pa ima neke ensu. Krenula sam vrlo rano, vrlo sam rano krenula da moram biti pod nekom kao šminkom. A šta kažete za ova rešenja što nam se nude, silni botoksi, hijaluroni, i sad ja ne mogu ni da nabrojim što se sve nudi danas od lasera i svega. A kako vam se čini, šta vaše generacije i koleginice, da li pribegavaju tome ili ne? Pa neko pribegava, neko ne. Mislim, vrlo individualno, ja nešto nisam ništa na sebi radila u tom smislu. Mogu da odem kod kozmetičara, da uradim neki tretman kod frizera, sve to da, ali ništa agresivno, nisam ništa agresivno radila, nisam se nikad ni operisala, ništa. Kažem to zato što obično najviše pevačice pa onda glumice optužuju da sam najviše toga koregovala. Ja nisam, znam neke koji jesu, ali optužuju. Ja mislim da nama treba, naše glumcima treba lice i ako sad ja ne znam, ja svoje lice zategnem, ja neću moći da trepnem. Tako da, šta je za... Ali negovanje, znači ja sam za to da se neguje, da se ide na neke tretmane koji nisu invazivni i da se naravno... Mislim, lepše se osjećate kad se negujete. Ja se bolje osjećam kad izađem iz kozmetičkog salona i od frizera. To je činjenica. Hoćete se nešto, ne znam, ja kao što sam lijepo, što sam lijepo. Sami sebi ste zadovoljni, tako da u tom smislu da, ali sad ne znam, ja se plašim igle, plašim se tih takvih stvari. A imate taj strah? Evo Marko nam se zamisli ovako, gledaš, viš koji su u kom su problemu žene, ali da, prosto, šta ti kažeš na celu ovu muku, molim te? Pa ne, eto ja, i ja na primjer, ja nisam više toliko mlad, ja imam 33 godine sam napunio. Strašno je, strašno je. Šta ćeš sada raditi? Ali neko je ko vodi računa o izgledu, to se vidi po njemu da ide da vežba, da znači već neki ima to naravno. Ja jako vodim računa o svom izgledu, dosta treniram, eto zna Goran ovaj, dosta prati modu, voli modu ovaj. Čak nešto kod nas puno ljudi ne stradi, možda i ne prati dosta njih modu, možda i onekad i pretiram, ali na primjer eto nisam protivnik ovaj, na primjer, ne stradi dosta mojih koleginica, ide na operacije. Nisam protivnik kako to sve lepo izgleda, kulturno i lepo. Ali primetiš razliku da je neka koleginica nešto uvrata? Primeti se, ali stvarno nisam protivnik. Čak neko ume to lepo i da nosi i lepo stvarno to sve stoji. Tako da to sve ide sa mladošću. Dobro. Ceco, šta vi kažete na ovu temu i teror mladosti? Malo pre ste rekli da vas na to uopšte ne utiče, ali vi ste uvek sređeni i uvek doterani. Nekako... Pa dobro, ja što za sebe radite, ste imali dobre uzore.
Veku Sabić, pre jedno 3 godine sam pročitala jednu njenu izjavu koja kaže ovako, ja sam napravila pak sa godinom. Ja njih ne diram, one mene ne diraju, tako da mi fenomenalno funkcionišemo. Ako ćemo nešto iskreno, zaista ne plašim se starosti, ja se samo plašim bolesti. I radi se zaista na tome da sam zdrava. Druga stvar, vrlo smo svesni da imam 3 dece, sin koji je stariji od oboje vas, imam 35 godina, ćerka 29. Ma ne verujemo. Treća ćerka ima 19, ima unuka 8 godina i svesna sam da ne mogu da izgledam kao neka žena od 30, 35 godina, ali apsolutno sam zadovoljna sa svojim izgledom. Druga stvar, sport je nešto zaista što ti daje možda veliku prednost u odnosu na neke druge ove profesije gde ti formiraš to telo koje te zaista prati i daje ti u nekim određenim godinama zaista dobiješ neke komplimente kako izgledaš u 57. godini kao i što imam, da li treniram, da li ne treniram. Ja bih da vrlo rekao treniram, ali nekako rađanjem dece ja sam se nekako tesala, imamo sad ovu kilažu. Mišljenja sam, kao što rekla Milica, i zaista tu vodim puno računa. U principu mi sportistkinje se ne šminkamo nešto i nemamo tu tešku šminku, ali se vrlo zato da se negujemo, vrlo vodim računa o tome što jedem i mislim da je to što recimo mi daje to daje za pravo da se ne plašim. Ali teca, budite iskreni, evo, vi kako izgledate i vaša generacija, ali pomislite možda da li smo mi ista generacija kada sretnete? Pa dobro, pomislim, pa ima vidje generacije, ne mogu sad nijem da budem, ali verovatno to su, kažem, mnoge žene koje u jednom određenom trenutku, a to je neki sindrom naše žene ovde u Srbiji, čim su da i rode decu, kao da su sve završili. Znači, oni su imali taj cilj da su da imaju decu i sad kako izgledaju. Nisam tog mišljenja, mislim da svaka žena treba da vodi račun. I po meni nijedna žena nije ružna, samo zavisi kako se neguje, sve su žene lepe. I kako se nosi. Gorane, nije ovo valjda tužna tema za vas, ovo staranje, ovo da vas podsjećamo na to? Ma ne, uopšte mi nije to, ja sam rekao samo iskreno šta mislim, ali negde normalno svestan sam svojih godina i uopšte nemam problem te vrste, ja nisam neko ko nešto vodi preterano računa, to prosto je gen takav i negde ja bih mogao da kažem da mlađe izgledam za svoje godine, apropo tece, što govori ovo, pre neki dan sam ušao u pekaru i čovjek tamo radi, jao, kaže, on meni na ti, ja njemu vi. On kaže, pa ja kaže, vama ne perisam, kaže, vi ste mlađi. Ja kažem, ja ne verujem baš da sam mlađi i negde sam 10 godina stariji od njega. On prop, kaže, ali sam ja propao. Znaš, dobro da ja nisam to rekao. Da, ali negde, znaš, ja mu kažem, negde, verovatno i uslovi življenja. Ima svega. Svega, ima posao kojim se bavite negde. Slažem se i ovo sa gostom što je rekla malo čas. Ne znam zašto osuđuju i ljude koji nešto i urade na sebi. Znaš, sa svojom generacijom ti u belom svetu negde su najpopularniji novinari, vodite ako govorimo o mojoj branši, i ako ne i gluma i ostalo, jeli? Kad ti imaš neku svoju generaciju koja te prati, znaš, to su naj... Mi smo sada negde autori zreli, negde najbolje znamo posao, jel da? Ali to kod nas drugačije ide. Ipak publika je mlađa, a... Publika nema vremena, danas sve je nešto drugačije, sve je danas klik, onaj, i ja ne verujem da slušaju, dok mi svi damo odgovor na ovo, oni su već prebazili, svi su oni klikali, ne verujem. E, ali sreće, govorim, ima nas i na YouTube-u, pa onda tako mogu da ide na platformu. A ja sam svestan toga, ja sad to namazano radim. Ja uvijek ubacim neku, znaš, ono, začkovicu ili nešto, ili malo pljusam nekoga ili nešto, i on mi čekne šta je rekao budala. Znaš, i Nekako smo svesni to ovdje. Hvala vam sad na odgovor na ovo prvo pitanje, a mi idemo sad na kratku pauzu jer smo pripremili, dragi gledalci, za vas rubriku Savet stručnjaka. Dragi naši, danas Savet stručnjaka tražimo od nutricionistkinje Verice Đokić. Verice, dobar dan i dobrodošla još jednom u emisiju Naša nedelja. Hvala lepo, bolje te našla, koji svaki put baš mi je zadovoljstvo. Danas je tu da sa nama pričaš na temu toksikacije i detoksikacije. I sad, kada pričamo ovo, ajmo da razjasnimo malo gledalcima šta su to toksini i kako ih nagomilavamo u našem telu.
Pa zapravo ja ću početi ovaj naš razgovor sa nekim pričama iz prakse. Naime, dame kada dođu, pošto uglavnom je li pretežno dame dolaze, oni se uglavnom negde baziraju na to da imaju više kilograma ovde ili onde, pa bi negde želele da nešto eliminišu od toga što im vizualno smeta. Međutim, ono što malo kod njih zaista pominje jeste suština. Dakle, šta je to što mi vidimo? Tek kada vidimo neke naslage na svom telu, onda se setimo toksina. Toksini su zapravo nagomilani otrovi i nečistoće u našem telu. Osim toga što oni estetski remete neku figuricu kako bismo mi možda priželjkivali da imamo, oni zapravo dramatično utiču na naše zdravlje. Toksini kao nagomilani otrovi unose se u naš organizam na nekoliko načina. Prvenstveno, naravno, nepravilnom izborom samih namirnica, potom njihovim nepravilnim kombinovanjem. A onda imamo i one fragmente lekova koje uzimamo, fragmente nekih suplemenata, duvanskog dima i nekih ostalih nečistoća. Alkohola, tako je. Evo, naučila sam ja nešto. I kofeina, ali to se trudim da izbegavam kad su ženske priče u pitanju. I dakle, to su onda te nagomilane nečistoće koje vremenom prvobitno unišu i naš vizualni identitet, ali i takako vremenom doprinose narušavanje našeg zdravlja. Da. Mislim da možda misliš na celulit, je li tako, svim nama ženama koji zapravo stvara toliki problem. Kako da ga se rešimo? Da, pa zapravo toksini se vide ili kao višak masnih naslaga, ali također se mogu videti kod nekih mršavijih osoba i to je taj celulit. Dakle, ne postoji kratkoročno i brzo rešenje. Kozmetički neki tretmani koji mogu pomoći trenutno, oni zaista mogu pomoći samo trenutno. Ali ono što zapravo treba stvarno da uradimo jeste da permanentno promenimo naše životne navike i neki način života. Dakle, da bismo se rešili tih naših toksina iz tela i na takav način prvobitno pospešili naše zdravlje, našu blistavost, našu energiju, životnost, a onda i dobili lepo telo kao neminovnu posledicu takvog jednog celokupnog procesa, potrebno je na prvom mjestu da regulišemo tu našu ishranu. Dakle, da se negde uvremenimo, da znamo kada doručkujemo, kada ručamo, kada večeramo, da u određeno doba dana uzimamo one namirnice koje nam daju određenu energiju koja nam je potrebna u tom dobu dana. Ajde konkretno, šta da doručkujemo? Evo, na primjer, ako ćemo nas dve danas da sedimo cijelo prepodne, bilo za računarom, bilo ovako nekim razgovorima i tako dalje, onda energija koju treba da plasiramo našem organizmu treba da potiče iz dobrih i kvalitetnih ugljenih hidrata. Zašto? Jer mi ćemo sedeti, naši mišići neće biti aktivan, ali će nam biti potrebna energija za mozak, koncentraciju, memoriju. I dakle, ta energija za mozak, hrana za mozak, dolazi iz glukoze. Glukoza se nalazi u voću, u suvom voću, u povrću i žitaricama. Nekim vrstama povrća i žitaricama. Znači, ja vam prosim narodski čar, neki musli za doručak sa jogurtom ili to? Pa eto, možemo tako da kažemo, da sve tako napravimo neki zanimljiv obrok čiji ćemo ukus mešati i menjati, dodavajući različite vrste orašastih plodova, suvog voća, svašta tu nešto može da se iskombinuje. Dobro, i ako ne treniramo nevežbanom, šta nam je dovoljno da unesemo organizam za ručak, a šta za večeru, da to opet bude u skladu sa tim šta ćemo ju potrošiti? Pa sada zavisi kako nam dalje izgleda dan. Ako ćemo ići na trening, onda ćemo uneti malo više masnoća. Ako nećemo ići na trening, onda ćemo ih malo sanirati. Ali u principu, posle takvog jednog doručka koji će nam biti potpuno adekvatan doručka, bilo bi dobro da negde između se proprati sa jednom malom voćkom, prosto zbog nekih dodatnih benefita, prosto zbog naših enzima, zbog našeg opšteg imuniteta. Onda posle toga ručak bi baš mogao da se sastoji od nekih finih, lepih proteina. Naravno, to mogu biti proteini životinskog porekla, mogu biti i biljnog porekla. Moram da priznam da sam ja više za ovu drugu kategoriju. Ne u smislu da treba nešto ekstremno da se hranimo vegetarijanski ili veganski, ništa ekstremno ni dobro, više zbog nekog kvaliteta za koju ne možemo garantirati. A šta su to, pečurke? Još da, evo da, malo da je udukom, evo ja da sedukom i gledalci, šta su to još proteini koji potiču od biljaka? Zapravo to je odlično pitanje, jer se premalo zna o tome da se proteini mogu savršeno uneti na biljni način, kroz biljke. Najveća
baza, izvor proteina su klice. Jer svaka mahunarka koja isklijava u toku klijanja menja se metabolički status te jedne klice i onda se razvijaju te aminokiseline koje se u našem telu sintetišu u jedan protein. Osim toga, to su sve mahunarke. Lepo je pomenuti ovdje da mahunarke, bez obzira što je veganstvo možda negdje i popularno, mahunarke ipak treba da se prokuvaju, barem nekoliko minuta, jer kada se podigne nivo temperature u samom zrnu, aktivira se jedan sastojak tripsin koji onda skrob pretvara u protein. I zato je važno da ako želimo da nam mahunarke budu izvor proteina, da ih malo prokuvamo. Kad smo pričali o toksinima, tu si još pomenula i radikale, je li tako? Slobodne radikale. Radikale koji su nam dobri ili nisu dobri? Ma nikako nam nisu dobri. Kada bismo mogli nekako da ih izbognemo, bilo bi to savršeno. Pa da, slobodni radikali, oni dovode do oksidativnog stresa. To je zapravo jedno nezdravo stanje naših ćelija do koje mi njih sami dovodimo u našim nezdravim navikama. Brzo starimo, možda se i razboljevamo. Kroz šta ih najviše unosimo? Pa, zapravo ih unosimo kroz sve ono što smo rekli. Dakle, loš izbor hrane, puno rafinirane hrane, belog šećera, alkohola, kofeina, duvanskog dima, fragmenata lekova. Dakle, sve su to neke supstance koje se talože u našem telu. Jako je dobro napomenuti da je jedan od glavnih taložnika tih naših toksina polusvarena hrana. Polusvarena hrana ostaje ona koja je unešena na neadekvatan način, bilo zbog neadekvatnog kombinovanja ili zbog neke količine koja nama nije potrebna. Tako da u principu sve je stvar balansa. Dakle, samo da izbalansiramo, unosimo ono što nam treba u količinama u koji nam treba. I prema aktivnosti koje obavljamo. Jeste, i prema načinu života koji vodimo. Evo, ja sam nešto naučila danas. Verice, hvala ti puno na ovom gostovanju. Molim lepo. Nadam se da su i naši gledalci uživali i da smo vam dali još neke korisne savete. A mi se vidimo na ovom priliku. Vidimo se, bit će mi zadovoljstvo. Nastavljamo, dragi gledalci i dragi gosti. I evo, počet ću pitanje od toga da li postoje profesije koje su podložnije ovom trendu, pa ćemo onda skrenuti na neka pitanja koje možda da vas žacnu, što je ovo i Goran malo pre rekao. Staću, kad je Gocu, moje. Javljate se prvi, je li tako, što se ovo profesije tiče? Uvijek krećemo. Pa zato krećemo, ja sam prva. Ovdje od sve dece sam najgora i podložni. Pa eto, moja profesija. Podložna tome zbog svega gore rečenog i zbog velike ponude. Ali ima jedan od fora koje sam ja od moga druga i od još nekih čula. Sto puta mi je rekao, šta tražiš tamo na RTS-u sa onim matorcima, nećemo da kažemo kojim pevačima. Ja kažem, što, to su eminentni pevači, to su ikone naše, žive legende. Kaže, čuti tu, ne lupetaj, odmah će da kliknu na drugi kanal, nego da se pomešaš sa omladinom. Ali istine, Gocu, to smo pričali. Ima istine, možda se lažemo kako hoćemo. Evo, recimo, kada su te emisije, pošto sad nas pevače zloupotrebljavaju da popunjavaju rupe na raznim televizijama, pa s raznim emisijama, da se vidi kako smo mi glupi, ne znamo da pričamo, ali kad se priča o dotjerivanju, o mladosti, o lepoti, o tome koliko nam je značajno, zbog čega, zbog koga se spremamo. Sve će kolegnice koje su do pre pola sekunde uvukućene veštelo ovako, sve, nima šta nisu uradile da u miligram izgledaju dobro, reći otprilike 90, ne, meni to uopšte nije važno, ma ja, ma to meni potpuno sve jedno. Lepota ide iznutra, važan je to. I tako ću se naslušati ovako poludim i sve se više punim. Kako se osjećate ono sve? Pa iznerviram se, onda se izlupetam i kažem, eto, ja sam, meni je samo važno kako moje noge, kako ne mogu, što ti, pa zato što ne mogu da slušam toliku količinu laži. Mislim, ovdje smo iz raznih profesija, ali govorim o svojoj. Najlepše je ući u garderobu posle moje emisije, kad vidiš rekvizite kojima se dame ulepšavaju, ja sam šokiran. A da ih pitaš, reći će da joj nije stalo. Ja ne, kaže da joj nije stalo. Apropo ove priče. Ali ima je ono za usne. Ma svašta, ima preparirani majmun izađu. I sljedećan je onako, ti sjedi ovako i sljedećan, ti sad već... Jer se mi poznajemo, nekako ti nešto. A da je pitaš onom što ne prideva? A ne, a kažem, to će vi se... Dodaci. Dodaci. Suplementi. Dobro, Milice,
sigurno sportska profesija nije nešto na kome se insistira na mladosti, ali definitivno da samo u mladosti se možemo aktivno baviti sportom, je li tako? Posle toga je eventualno neka karijera trenera, selektora, koje je srećen, je li tako? Ili penzija, tako? Najranije si da je penziju. Najranije, jeste. Mislim, ako osvojiš medalju, kao što smo mi uspeli na olimpijskim igrama i evropsko prvenstvo, osvojiti dve medalje, hvala Bogu, onda sad treba da sačekamo tih 40 godina i da već bude penzija. Hvala Bogu ako to bude tako. Ali kao što Ceca kaže, ja se slažem s njom. Mi imamo totalno drugačije i razmišljanje, drugačije se osjećamo. Mi imamo i, naravno, rok trajanja, kao i svaki sportista. Neki završavaju svoje karijere u 25. neki u 40. Ali posle toga ne možeš više da se baviš sportom. Nažalost, možeš da budeš trener, možeš ili se baviš decom. Evo, Ceca, ja sam oduševljena sad. Prvi put sam čula da ima troje deci i izgleda ovako. Mislim, i pre sam oduševljena s vama i vašom karijerom. Ali to je nešto neverovatno. Izvini, ali ima i dodatak tome. Vrati, da sam fokusirana. Joj! Znate, ti si mlad ili se osjećaš mladim i treba da tu decu podižeš, školuješ, treba ti novca, treba ti osjećaj samovrednovanja, a ti si otpisan. Mislim, ne ti, nego neko. Ili ja. I onda se mi borimo, onda se kažu zašto ona snima pesme, zašto ona snima pesme moderne, zašto se ona oblači. Jadna od želje da ostane u tom vozu koji se zove popularnost. Eto, zato je jadna. A još je mlada i ne ide se u penziju da služi samo unučiće i da samo kuva ručkove. I treba sve to, navikli smo da lepo živimo dok smo aktivni u svojoj profesiji, želimo i tako dalje. To je mnogo kompleksno. I ti onda, hteo nekto, ne razmišlja dubinski, nego kažeš kako da opstanem, kako da opstanem, kako da opstanem. Mora da opstaneš. A pritom smo napravili velike karijere, ako se slažete, kažete, ja imam iza sebe mnogo to, da, ali minuli rad se ne, ja ne mogu sad pred kamerama, ali kad ja ispričam šta sam ja, onda on zna to, pa vrište od smeka, kao spomenik u parku, koji mnogo zna, da. Nemoj molite. Neću, da, spomenik u parku, lepo. Da, ali to je tako. Apropo toga presinga, da, Milice, i vama se daje veliki presing u to da u toku vaše karijere, koja može trajati u nekom sportu duže, neke kraće, napravite presing da se što veći uspeh ostvari. Da li to pravi dodatan pritisak? Pa znaš šta, ja mislim da to je sve individualno. Mislim, kako sebi nametneš i šta hoćeš. Ja sam uvek imala neke ciljeve i želje kao mali. Znaš, neko, hoćeš da budeš najbolji. Uvek sam imala ta želja da budem najbolji, da osvojim, da dođem do olimpijskih igara. I uvek sebi namećeš. Mislim da je to pod broj jedan. Važno ti je da ostvaruješ svoje ciljeve i svoje želje. A nismo, imali smo teroriste, to ću da kažem, kao što je bio moj otac je bio trener prvo najstarijoj sestri, pa meni 10 godina, pa najmlađoj sestri. I stvarno neko koji je znao sa nama, bio je jako strog, morali smo da ga slušamo, ali ja sam to ponovila nekoliko puta, nije nas nikad terao na teren, mi smo se tako rodili, tako smo jednostavno rođene, da uzmem loptu u 6 sati popodne i dođem kući u 4 ujutru, jer odradim 3-4 treninga i onda ostanem na teren da igram sa vanjski teren u Herceg Novom, igram sa muškarcima. Isto kao što naravno svi glumci rade na sebi, glume 10 sati dnevno, pevači pevaju 10 sati dnevno. Tako i u sportu. Jeste, tako i u sportu. Stvarno moraš da radiš na sebi, da ostvariš svoje ciljeve, ali ne može tu niko da nametne nešto, ili se rodiš ili se ne rodiš. Nastati. E sad, Milice, da li biste vi rekli da je gluma profesija koja je podložnija ovom trendu mladosti? Pa, terora mladosti. Nije, mislim, zato što imate uloge i dece, i devojaka, i žena, i starijih žena, i baka. A istina je, ali je mnogo manje uloga baka i starijih žena nego mladih uloga u pozorištu. Pitanje je, da li se plašite uloge majke i baka? Ili majke? Ne. Ja se ne plašim nijedne uloge. Mislim, meni je divna, meni je izazov da igram različite uloge. Meni je bilo dosadno da igram jednu te istu ulogu. Mislim da bi svakom glumcu to bilo potpuno bez veze. Evo, recimo, u predstavi Zojkin stan premijera je bila 11. oktobra. Ja igram ženu, KGB-ovku, koja želi da bude muško. I maskirana je u muškarca, nosi bradu, brkove, želi da bude Majakovski, ali su joj dali bradu i brkove Lenjina. I žena je pukla, prosto ne može to da podnese, želi da bude Majakovski. Znači, vrlo muškobanjasto i uživala sam u tome.
baš mi je bilo interesantno. Da, slažem se da je izazov svaka uloga, ali kažu da nema puno uloga za, da kažem, za zrele žene. Sve zavisi od komada. Nije to baš tako. Evo, imate komade gde baš imate uloge isključivo za zrele žene. Gde nemate za mlade žene. Nije to baš tako. Ima raznih. E sad, šta se ono plasira možda više u javnosti, šta, naravno, uvek je lepo vidjeti mladu osobu. Mislim, meni je prvo lepo da vidim mlade i lepe ljude. Prosto je to u svima nama, ali daleko od toga da neću otići da gledam predstavu gde, recimo, Harold i Mod, eto, Mod je igrala, Milena Dravić je igrala Mod, fantastično i najbolje. Pre nje je igrala Tanja Lukjanova. Ja sam igrala, tu imala sreću da igram i u jednoj i drugoj predstavi, naravno. Igrala sam u prvoj predstavu Davaču, posle sam igrala i u Služavku Meri. Tako da, eto, znači, glavna uloga je Mod, recimo. Ne znam ja što mi se to palo na pamet. Ima puno različitih i divnih uloga. Evo, sad sam u Madlenijanu mu gledala predstavu Senka. Dve danice igraju Ristovski i Maksimović. Majstrano igraju. One su održale čas glume svima. Zaista su majstrano. One devojke nisu, niti moraju da budu, niti treba da budu, bi bile veličanstvene. Tako da, naravno, ima divnih mladih glumaca i to je prosto sve u svoje vreme. Sve u svoje vreme, meni je to, ne znam. Jedino što me u starosti brine i što mi treba, to je zdravlje. Sve ostalo me apsolutno ne interesuje. Jeste, apsolutno me ne interesuje. Mislim da svake godine donose nešto novo, ali zdravlje je ono što bih želela, ako mogu da sačuvam. Mislim, nažalost, sve više je mladih bolesnih ljudi, pa onda čovjek bolje da se ne želi. Da kaže, eto, starost nosi neke bolesti neminovne, ali za sad još uvijek nisam toliko stara da bi bila bolesna. Niste. Ali uopšte, i šta je mladost? Isto, moja baka, druga baka, tatina mama, je rekla, bili smo na nekom porodičnom ručku, i ona je rekla jednom, ova mlada žena mojih godina. I sad tata je moj rekao, kakva majko mlada žena ovdje, nikako mlada žena nije bila. Ova mlada žena mojih godina sad je bila, pa koja mlada žena? Pa koja? Pa kaže, mlada žena, brate, mojih godina, 74 godine imala tada, to je njoj bila mlada žena njenih godina. Svi su joj se smejali, međutim, kako evo ja sad imam tih 49, i sam gledam, pa dobro, 74. Ni 74 nije tako mnogo, je li tako? Mislim, naravno, nisu to neke mlade godine. Ali eto kako je to sve relativno. Ta mladost je relativna. Meni je jedna koleginica skoro koja ima 60 i nešto godina rekla, ma ćuti, ti si mlada. Pa kažem, pa nisam ja baš tako mlada. Ma jesi, ti si mlada. Ja sam za nju mlada. Ti si prelaz. Ti si mlada. Kažem, dobro, evo, mlada sam. Tako da je sve to, sad šta je mlada? I meni si mlada. Ali profesija, da li je gluma profesija da postoji teren mladosti ili ne, da zaključimo? Pa ne znam, zavisuje. Ja mislim da nije, da postoji. Mislim da sami sebi namećemo taj teror i mislim da se nekad preteruje u tome i ove silne neke plastične operacije, ajde, ako neko to radi, neka radi bar da izgleda lepše, da izgleda umereno. Ne znam to što kaže Goran kad se sve začuđene pojave. To je jezik. Mene je to sramota. Mene je onda sramota zašto? Zašto žene to sebi prave i dozvoljavaju? Ajde, kad se malo ulepšaju, nemam ništa protiv da budu lepše, bolje ako im to znači. Ali da budu začuđene i zabezeknute, to je već krajno. To mi je već, to mi je strašno. A toga ima kod pevačica, nažalost, najviše. Ne znam zašto je to tako. Kod nas, u svijetu čini mi se da nije tako. A Cecu, evo samo da pređemo nas. Koja je po vama profesija koja ima najjači teror mladosti? Gde je to najviše izraženo? Sport otpisujete o tome? Da, pa, apsolutno. Da li onda je to možda estrada? 49. godine, znači, apsolutno. Nema, ali ipak mislim da je tu, makar ako pričamo o našim prostorima, mislim da se to najviše podlože i najviše vidim tih plastičnih operacija i prosto nekad dođem, nekad sam znala kako se neka zove pevačica dok se nije urađena, sad su mi sve iste, jer su, ja mislim, da li isti hirurg ili ima više hirurga u Beogradu, ali mi svi gledaju isti kalibar usana, isti kalibar grudi, isti kalibar toga, tako da mislim da su to ipak pevačice, glumice nisam primetila, jer mislim da ipak u glumi ima se više potrebe i za ulogama gde trebamo i glumice koje imaju određene godine, koje imaju iskustva i da je baš ne igraš uloga da li si lepa, nego idemo na kvalitet, dok je na muzičkoj sceni ipak hteli, ne hteli, ja mislim da polovicu slušaju. Muzika se više gleda nego što se slušaju. Više se gleda nego što se slušaju. I to vrlo površno. Znači tako, ovako,
ovako, ovako, da li sve su isto. Protiv zemljine teže, znači onda se grudi da se prevare. Tako da je to, mislim, najviše kod estrade. Na, na estrade, dok u drugim profesijama, zaista nisam. Ma ja, ovo, ako mi dozoriš... Gorane, koja je profesija onda je najviše? Ja uopšte nemam tu dilemu, ja mislim samo da su pevači i muzičari više izloženi tome, ovo, i vidljiviji su. Aha. Ja znam i glumica, evo, kažem Milici, i pošto znam sve hirurge u gradu, svi su se rekli... Znam i ja neke. Da, ali mislim i to je vrlo pristojno i lepo, korektno urađeno. Ali su okej urađeni, tako je. Da, nisu pretarani. I onda, a druga stvar, mislim da toga ima i kod medicinskih sestara, kod pekarki i kod ostalih, samo su manje vidljivije. I kod doktorki. I bravo, doktorki je bravo. Nisu interesantne, pa zato na ovoj grudima, tako da negde toga ima svoje. Ali to je potreba da se izgleda lepše. Ja ovaj bi na tu temu možda odveo priču. Malo pre Milica pominje divne glumice, lepe glumice koje su bile, i kad su bile mlade, dive, heroine, i sad su lepe žene. A šta ste rekli, sad odmah se menje kanal? Pa ne možete vi da promijete kanal kod jedne Milo Dravić. Nema šanse, ona je lepa žena. Danica Maksimović. Danica, bravo. Znači, lepota nas vezuje tu. Lepota, ekran vezuje, to je nema. I sve su ove ovde dame jako lepe i nemaju problem te vrste. Jako lepa. I svetski si priznata, izvini molim te, malo li? Da, pa jesni. Izvini molim te. Marko, evo da zaključiš pitanje, da li se i ti slažeš da je možda estrada profesija koja je najviše podložna teroru mladosti? Jeste, ali da, što kažu ovi, da neko stvarno me da pretera, ali ja znam neke koleginice moje s kojima i radim često, stvarno, to je one što onako pristojno stvarno urade neku operaciju koja im lepo stoji. Jel primetiš ili ne primetiš? Primetim, ali pristojno. Jel prokomentarišeš, jel pohvališ? Što gore kaže, stvarno neko pretera, stvarno pretera. To ne volim, ali volim kad, ono, ako neko uradi na svoje lepoti nešto, zašto da ne? A dobro, da li je estrada dobar uzor za mlade? Pošto je definitivno da se mladi najviše ugledaju na estrade. Pa sad meni postavljaš teško pitanje. Pa je, šta, nemojmo tako. Jeste, naravno. Mi da generalizujemo, da vam, jeste. Nije sve na estradi loše. Nije, samo što. Ima da biti u divnih devojaka, mladića i kvalitetnih. Ozbiljnih muzičara, profesionalaca. I onda ti nećemo sad gledati te silikonuše koje su tu, tamo, ali imamo stvarno devojaka po meni koje nisu radile ništa na sebi, prelepo pevaju, imaju lepe karijere, osim muškarci, tako da ne bi ja mešala baš babe i žabe i nemoj baš da ih ono... Svi mi volimo da izlazimo u kafanu, svi mi volimo pesmu, tako da ne bi baš sve... Prošle nedelje sam bio u emisiji baš kod Gorana i uvek pohvalim stvarno čovjeka koji svira harmoniku onako... Meni je kralj Srbije u harmonici Borko Radivojević, toliko je kulturan na svom mestu čovjek i tako svira lepo, bez greške stvarno, čovjek koji... Za primjer, jel me? Da, ja negde tako takve ljudi volim. A nije uradio Brud, jesi to htio da kažem? Ne, ali kažem kompletno za estradu. Ja takve, na primjer, takve ljudi mi uzim. I uvrstit ću estradu. Goco, vi verovatno se slažete da je estrada dobar uzor mladima ili šta biste rekli na to? Kog ugla, uopšte javne ličnosti treba da budu uzor jer se pojavljuju, jer govore pred nacijom jednom i nažalost zloupotrebljavaju nas mnogo. Ja mislim, ja sam počela pre 43 godine, tada je pevač pevao, znači ne znači da smo mi glupi, ali ja sam profesionalac pevač i ja to najbolje znam da radim. Mogu nekada kažem neku rečenicu, ali nas non-stop zovu govorne emisije gde su otprilike slične teme i onda čovek od silne želje, recimo sećate se Džeja, kad je počeo svoju priču o ovome, onome, nije važno, o svom interesantnom životu, svi smo trčali na ekran. Onda kad je 18. put izašao to isto da priča, od silne želje da bude interesantan, ne mogu da kažem da je počeo da lupa, ali već nije interesantno, već sam ne zna šta da kažeš. Mislim, previše i ja se divim glumcima koji uglavnom izbjegavaju, nekako vas eskiviraju u tim govornim. Ja kad eskiviram, onda me toliko jauču i kukaju, evo kao i uroljeba kak, vidite moja ruža rumena, vidite. I onda 10. put, doći će ruža rumena. I onda se svaki put pokajem. Zato što ne mogu ja, šta ja sad da kažem pametno, nešto drugačije. A ili ću da popljujem sebe, ili ću da, negde generalno uopšte, bilo koja da je tema. Ali ova kad je tema, ja mislim
da većina žena želi da izgleda lepo na svom nivou, svojim godinama. Zdravlje, naravno, podrazumeva se da budeš zdrav u zdravom telu, zdrav duh, pa sve to znamo. Ali će vam svako pričati o tome da radi u sebi i sebe i neće priznati da želi. Žene koje nemaju hrabrosti, nemaju mogućnosti, ne daju muževi, nemaju para, su iskompleksirane, one ne rade na sebi svojih znanih razloga. Na sebi, mislim, nije važno šta, da su do... ili ne vole, znači i to poštujem. Ali s druge strane, ženama je negde najvećim delom urođeno. Pogledajte onu malu bebicu, devojčicu od 11-12 meseci. Da. Čim prohoda krene da vrcka i stavlja đerdane na sebi. Jeste, hoće da budu princezu. Jer tako, stavlja karmin i hoće da bude stjuardesa, pevačica, voditelj. E, to je već ono. E, to je ono već teror koji nam stavlja. Jeste, jeste. Ali žensko je žensko na ovaj ili onaj način. Ovaj, evo Milica koju pa, znam, ona je mlađa od mene, naravno dosta, ali prosto je lepa žena. I prosto ima, a glumci trebaju da pokažu, ja da sam, recimo, glumica, ja sam tip žene koja voli da se doteruje. Recimo, Danica Maksimović uvek premaksimalno doteruje. Prosto žena tako voli i to je super. To je ali meni. Ja bih igrala neke, baš zato što ti... Ja ovaj, strašno, meni je najžalije što ne mogu, što nisam, što nisam glumica. I tako te uloge, gdje bi bila, kako vazimo, meni to zanimljivo. A to je, i meni je to jako zanimljivo. Ja volim pa zato što da sam lepi, pa onda... Da, da. Lepim ženama je to, jesu, da. Znači sve vreme govorim o lepoti. Kažem, da. To je... Ja to obožavam da igram. I... Ali mislim da tebe niko nije zapamtio po takoj ulozi, nego po ulozi, po ulogama, što si da, lepa. Da, da. I to je tako. Ipak najveći utisak toga. Zadnoski se to lepo kaže, damama se izvinjavam. Ribetina je Milica. Ribetina. To je, ostala, mi možemo mi da pričamo što... A ja, Mila. Uvek, Milka, i mnogo si pametno govorila, sve mi se dopalo. E, samo jedno kratko pitanje pa da završim ovaj segment. Kada pričamo o teroru mladosti, uvijek tu ima ovaj puno proizvoda koje nam nude, pa da vidimo da li ste shopaholičar ili niste. Da li ste impulsivni kupac? Skoro. A ne baš impulsivni, ne baš shopaholičar, ali šta ja radim? Da bih sebe sputala, pošto ja moram da kupujem makar u stovu, makar hranu. Ovaj, ja bi u Tunguzi našla što da kupim, gde je Tunguzija, ne znam li bih kupila tamo nešto. I šta ja radim? Ja ne idem u shopping centre, svi se smeju koliko ja ne znam. Ako uđem, a nemam para, ne daj Bože, ja sam nesrećna. Znači, ja moram da kupim. I onda ja ne idem. Mislim, da se rešenje, dobro. Ponekad i ne idem. Milice, da li si impulsivni kupac? Pa nisam. Uvek kupim šta mi se svidi, uvek volim da je nešto drugačije. Dobro, ti si uvek trenduješ skroz doterana, ali vrlo dobro razmisliš o svojoj kupovini. Da, uvek. Dobro, Milice? Pa ja sam možda ipak više kao god. A volila bi da budem kao Milica. E, to. Ja sam ta. Marko, kažu da smo postali roboti ove moderne kupovine i shopping manije. Da li si ti impulsivni kupac? Uljez. Nisam ovo očekio. Ja imam taj problem da toliko ono, kupujem garderobe da meni majke i sestra rođena kažu čekaj bre, pa ti više imaš od nas, ti si lupa. A čekaj, da li kupuješ ono što ti treba ili ono što ti se nameće? Desi mi se da kupim nešto što dan danas u ormaru ima etiketu, nisam nikad nosio, dopalo mi se i kao ide, obučit ću i na kraju ništa tog i ono, stoji na kraju malo, na kraju nikom ništa. Ali postoji ono kad sve potrošim pare, bukvalno ostane mi 50 euro u džepu i ja nisam normalan, ali to mi se često dešava. To mi se često dešava. Goran, impulsivan kupac ili ne? Jes, isto, ali meni nije bitno šta kupujem. Ja ne... Samo da se kupujem. Da, ja. Ako niste, ja kilo krumpira, uvek imam para. Hranu, za kuću, uvek mi nešto u kući treba. Samo nešto se kupujem. Da, garderoba, šta god, ono, ovaj, i kad imam para, ja trošim, a ono... Jes. Da. Imam recimo, ne znam, pomoćnica koja radi kod mene u kući, mi je brojala pre neki dan i sad možda ovo glupo što govorim, ali 70 sakova mi je izbrojala, 120 pari cipela, 30 odela. Pa inventar ste napravili ja čega ima. Kupio, i onda sad kad sam uhodio, ja 300 sakova sam kupio. Meni kao nešto bilo lepo, zaborio sam da ga već imam. I nebitno, znači to, već to je uzelo. E, to je već ozbiljno. Slične stvari, kako me ne, a to se kao dopada, znaš. Ali eto, to prosto... Evo ja ovaj sako imam crni i beli. Isti. Ceto, vi? Ja ne, ja imam tu sreću što imam dve ćerke i nas svi nosimo iste brojeve, tako da... Pa vi baš imate sreću, vi ste sreći, tako da... Ove što se tiče kozmetike i toga, zaista, danas sam joj shvatila da sve te kreme, kao kad namožeš posle tri dana ispeglaš i nemaš bor, shvatila sam da je to čista prevara. Više sam za to da unosim
zdravu hranu i da negujem lice zaista svaki večer. Znači, racionalni ste kupac. Da, moram im predati. Vidite kako su sportiskinje racionalne, a kako smo mi svi... Ima želeli bi da budemo kao one. Veselo smo započeli ovu priču, tako ćemo i nastaviti. Napravit ćemo samo kratku pauzu i uživamo u pesmi Kao Kao Band. U ovoj sobi nema zidova ni vrata. U ovoj sobi mene samo je zahvata. Od kad si otišla tu ništa ne postoji i ja se samog sebe kao duha bojim. Ovde ni poštari mi navraćali nisu. U ovoj sobi mene samo moljci grizu. Od kad si otišla tu ništa ne postoji i ja se samog sebe kao duha bojim. A sećam se i zamišljam kad si po sobi šetala se gola. Sad najlepše godine našeg života pucaju od bola. Tebi je malo sve jer znaš da si meni duša ti je grešna i puna dugova. Evo meni i Bogu, jer drugu voleti ne mogu. Tebi je malo sve i zna, tuđa si Amerika i druge žene nisu mi pomoć velika. Evo padam sa nogu, jer drugu voleti ne mogu. Vraćali nisu, u ovoj sobi mene samo moljci grizu. Od kad si otišla tu ništa ne postoji i ja se samog sebe kao duha bojim. I pijem sam, i trujem se, i cigarete gasim po sebi. I nebo sad plače zbog nas, a ti zbog mene zaplakala ne bi. Tebi je malo sve jer znaš da si meni jedina i duša ti je grešna i puna dugova. Evo meni i Bogu, jer drugu voleti ne mogu. Tebi je malo sve i zna, tuđa si Amerika i druge žene nisu mi pomoć velika. Evo padam sa nogu, jer drugu voleti ne mogu. Znaš da si meni jedina i duša ti je grešna i puna dugova. Evo meni i Bogu, jer drugu voleti ne mogu. Tebi je malo sve i zna, tuđa si Amerika i druge žene nisu mi pomoć velika. Evo padam sa nogu, jer drugu voleti ne mogu. U rubrici Kutak za ženski trenutak. Dragi gledalci, evo nas u rubrici Kutak za ženski trenutak i imam zadovoljstvo da predstavim dve dame iz Diva Laser centra, doktorku Sunčicu Živković, doktorka, dobar dan i dobrodošli. I našu dragu standardnu gošću, Nataša Tomašić-Zambom. Nataša, dobar dan i vama još jednom, dobrodošli. Evo kad već imamo i stručnjaka u studiju, hteli smo s vama da popričamo danas na temu akni i ožiljka. Pa, doktorka, za početak, da li je ovo problem samo koji se javlja u nekom mlađem dobu ili se može javiti i u kasnijem životnom dobu i kako se tretira?
Pretpostavljam da naša publika odlično zna kada obično nastaju akne i zapravo akne nastaju u pubertetu i to su prve promene koje se javljaju na licu kod mladih osoba, međutim mogu da se javi na drugim delovima tela, takozvanim seboroičnim regijama, to su grudi, presterana regija, ramena, leđa. I prate zapravo taj neki period kada prateće se pojava zapravo odrastanje i sazrevanje organizma mladih ljudi, znači gde dolazi do lučenja androgenih hormona, znači gde praktično velojne žlezde malo intenzivnije reaguju na normalno, da kažem, prisustvo androgenih hormona. Ali to naravno nije jedini uzrok zašto nastaju akne. Postoje drugi faktori, drugi činioci. A vaše drugo pitanje je bilo, odnosno deo pitanja, da li se javljaju kasnije dobu, naravno. Mogu da se jave, znači, često kod osobe najčešće ženskog pola, znači, negde oko 30. godine, kada obično dođu pacijentke i kažu kad sam bila u pubertetu nisam imala problema, jeste. A sad mi se pojavljaju akne. Najčešće pošaljimo na pregled takve pacijente, znači da utvrdimo da li su razlog policistični jajnici i o čemu se tu radi, a naravno tretman za naše neke prilike i uslove u laser centru Diva u ulici Prote Mate, znači jeste kombinacija laserskih tretmana i klasične, najčešće topikalne, lokalne terapije, znači a po potrebi eventualne peroralne terapije, odnosno uzimanje antibiotika uglavnom. Pretpostavljam da postoji to i neka kućna higijena koju vi prepišete, koje pacijenti moraju da se pridržavaju. I naravno, sad da se vratimo na ove moćne lasere, Nataša, zaista u medicini su dosta toga nam pomažu, između ostalog i kod akne. Pa na koji način nam... Pa, pričali smo često puta o laserima. Divo Laser Centar, eto već 26-27 godina postojimo, uvek da to pomenem kao neku tradiciju, ja mislim i kvalitet. A svakako smo poznati po upotrebi dermatoloških lasera za različite indikacije, ali i za lečenje aknozne kože i pogotovo ožiljaka od akne. Ovo što je rekla doktorka Sunčica, to jeste uglavnom posao, da tako kažem, i kod nas, naravno, dermatologa, tako da se prođe kroz kontrolu, pregled, preporuku i kada već koža bude, da tako kažem, relativno mirna, onda se radi laserski tretman da bi poboljšao, da tako kažem, stanje kože i da bi eventualno neke rezidualne promene u smislu tačkica, flekica, kapilara, ožiljaka, rupica, neravnina na koži, proširenih pora reagovalo. Ono što je zaista hit svuda u svetu, a i kod nas u Prote Mate broj 9, gde smo se preselili, gde se nalazimo evo sad skoro 2 godine, jeste upotreba kombo 4D lasera koji oporavi kožu, smanji proširene pore, smanji upaljinski proces i zaista izglača kožu. Naravno, da bi došlo do potpunog izlečenja i boljitka po kožu, potrebno je doći na laser više puta. Uvek smo pričali, laser imaju taj neki kumulativni efekat na kožu, tako da je potrebno bar 2 do 3 puta doći da bi efekat bio zadovoljavajući. Da, to je vrlo važno da pomenemo za gledalce, da ne može ništa odjednom da se desi ni iz prvog puta, znači je vrlo važno da budemo uporni. Doktor, kao sledeće pitanje za vas, nekako smo u jesenjem ovom dobu, pripremamo se za zimu, koža se sigurno menja ovom dobu. Kako da je negujemo, kako najbolje da se zaštitimo? I možda evo predlogi za mlade mame. Da li trebamo mazati deci kožu i sa kakvim zapravo kremama? Što se tiče jesenjih, odnosno zimskih uslova, svakako preporuka za mlade mame i za decu koje su vrlo često atopičari, znači imaju suvu, osetljivu kožu koje smeta čak hladan vazduh, vetar. Neophodno je, neophodno da se svaki put kada dete izlazi napolje, znači na lice nanese krema. Najčešće su to emolijentne kreme, emolijentni preparati i to već treba se posavetovati sa dermatologom šta da se koristi. Također, za osobe koje imaju problema sa rozacijom, vrlo je bitno da se ta koža hrani i da ne bude suva, jer je također vrlo osetljiva na uticaj hladnog vazduha, na uticaj vetra i također jako osetljiva na te promene temperature, znači pri ulazku iz spoljašnje sredine u neki zatvoren prostor gde je prilično toplo. Postoje specijalne kreme koje se preporučuju osobama koje imaju problema sa rozacijom.
Tako da je to opet stvar koju treba razlučiti sa dermatologom, posavetovati se svakako sa svojim dermatologom šta koristiti. Hvala vam na ovome. Nataša, evo nekako da se vratimo malo na našu temu emisije, to jeste ko nam nameće teror mladosti. Više puta ste nam u okviru emisije pričali o tom anti-aging programu, zapravo, kako i sami kažete, healthy aging program. Yes. Ko po vama nameće taj teror i možda šta je nešto najnovije što primenjujete u Diva Laser centru, a tiče se podmlađivanja, konkretno kože? Pa jeste, pa znate kako, zadnje godine zaista se nameće teror lepote, međutim, čini mi se da evo nekako to malo sad po meni i jenjava, ipak nisu sad sve devojke i žene onako copy-paste sa ispeglanim kosama, obično plave, obično bitke i previše, nekome to stoji, nekome ne, tako da mislim ono to smo uvek i pričali, naravno lepota i to je nešto što je kompleksna stvar i u principu ide iznutra i zaista to nije fraza, da treba da budete okruženi dobrom energijom, pozitivnim ljudima, da radite ono što volite i da je to u tom smislu mislim da se to vidi na licu i na telu, tako da sve pošto poto da budemo svi isti, vitki, visoki i isto građeni, isto to je ono nešto što ja nikad nisam podržavala i nadam se da to sad malo zaista čini mi se jenjava, ko nameće, pa sigurno medija i tako dalje, ali sad to je neka zaista druga tema. Ono čime se mi bavimo i baš zato i kažem anti-aging smo zamenili konceptom healthy aging, što mislim da je apsolutno ispravno i nalazimo se u tom nekom sistemu ordinacija, klinika, studija, ako hoćete, koji se više promovišu healthy aging u smislu zdrav način starenja kontrolisanog uz izbalansiranu ishranu, način života, sportsku aktivnost, neku primerenu godinu i zdravstvenom stanju naravno, plus toga ovi tretmani koje mi koristimo, prvenstveno laseri, mezoterapija, PRP, hijaluronski filer i sve što ide kao korpus prirodnog načina bez nekih radikalnih promjena da održimo svoj svež zdrav prvenstveno i eto samim tim onda pozitivan i taj mladalački izgled. Tako da je to taj paket zaista healthy aginga. Naravno svim tim detaljima mogu se naši gledalci informisati na našem i sajtu, da, Diva Laser Centar ili Diva i da konsultuje stručnjaka. I naravno uvek je tu i dermatolog, neko ko može da konsultuje, naravno uvek ide od toga. Onda se pravi program u zavisnosti od jednog do drugog samog pacijenta. I od godina. Prilagođen i od godina, od problema, od želja, ali je važno sve to nekako spakovati da bismo mi bili zadovoljni. E pa divni savjet i bilo mi je i zaista zanimljivo i drago da časkam ovog popodneva danas na nama i hvala vam na učešću u emisiji Naša nedelja. Hvala vam. Hvala. Dragi gledalci, evo nastavljamo naš razgovor i pričamo o ovom strašnom teroru mladosti. I sada nećemo upirati prst u nikoga, ali nam je tema emisije bila ko nam to nameće. Da vidimo sad šta vi mislite o tome. Producenti. E sada, kaže, savremena kultura nam nameće diktat večite na mladosti, lepoti iz časopisa i terora mode i nameće ih kao jedine uslove za uspeh. I sada, da li su ovi trendovi najviše se potenciraju na reklamama gde su isključivo privlačni ljudi, pa onda u medijima gde su zgodni voditelji zgodni i lepi. Voditelji i jednogodite. Onda u modi gde su devojke mršave visoke ili opet sad su tu te čuvene društvene mreže da smo svi lepi, zgodni, isfiltrirani i prosto ispeglani maksimalno. Da, i moderni. Zbog ove tri tačke prethodne i zbog prokletog photoshopa koga ne mogu da vidim. Znači, svi ko klonirani. Ja sam, kad sam ja davnih godina, kad je to počelo, molila ovoga dizajnera, molim te mene, nemoj da photoshopiraš. On kaže, da li ćeš izgledati 200 godina starije od drugih? I ovaj, dobro, ja sam sad to malo dodala. Sve to zajedno. Znači, ovo nametanje i to što mi smo postali asocijalni, gledamo nešto, mi smo počeli da gledamo, mi ne čitamo, mi samo gledamo nešto, gledamo što vidimo, to 100 puta ponovljena laž postaje istina i tako dalje, tako dalje. Kompleksno je, ali smo potrošačko društvo i ušla nam je ta potrošačka manija, psihologija koju su nam doneli Amerikanci, oni su krivi, nismo mi. Sve su oni krivi. E sad, Milica, ti si vrlo aktivna na društvenim mrežama i vrlo popularna tamo i sad, ali osjećaš neki pritisak u smislu toga kako ćeš fotku postaviti, šta ćeš plasirati, znaš koliko imaš pratilaca, znaš koliko imaš dece, opet sa druge strane, koja su tvoja očekivanja da slučajno ne bude manje like nego na prethodnoj slici. Kažu da to vrlo stvara pritisak, pogotovo u poznatim ličnostima. Ne stvara mi to pritisak, uopšte ja
najviše u poslednje vreme slikala svoje kućiće, obožavam ih stvarno. A ti si sad u posebnoj fazi. Jeste, ja sam baš u zen fazi. Ne interesuje me, ja imam tu svoju decu koju obožavam, koju mi svakodnevno šalju poruke, ostavljaju komentare, koje me stvarno vole, poštuju. Kamp i taj što je bio ovo leto sada na Tari, što je prva godina kampa, gdje sam ja presrećena, gdje deca jedva čekaju sljedeće godine da budu uz mene, da budu tu i kad se naravno, kad se dete rodi, kad bebica dođe na sve, da je zagrle, da je vole, da je maze i to je jednostavno nešto što ja ne prihvatam te, kako se zovu te, ne botokse, nego što ste rekli to da se, ne znam, neko je... Filtere, šta? Filter je to druga boja, Photoshop, da. Ja stvarno to ne prihvatam, zato što sretnem nekoga na ulici, ne mogu ga prepoznati, ja videla sam ga na slici. Znači ovako gledam devojku šokirana, sva izbezumljena, i hoću da je pitam da li si to stvarno ti i zašto to radiš. Mislim, meni to nije jasno, ali ti filteri to su samo neke druge boje. Ja volim to crno-belo i to sve. Da, ali u koga bi ti, ne upiremo prsta, ali gde bi ti tu prebacila jezičak da je krivac za celu tu pomamu, za mladošću i tom trkom da budemo što lepši, što bolje obučeni, što sređeni, našmukani? Sami smo mi krivi, ne mogu ja da krivim nikoga. Ja sam sebi sama kriva i za sve što mi se desilo u životu, tako su ljudi sami krivi za sve što se dešava. Ne možemo mi kriviti ni Ameriku, ni doktore kad dođe devojka sama na niči nagovor i kaže ja hoću da imam, kao što sam rekla, ovolika usta ili ovolike grudi, ili da, mislim, to je sve... Pa, definitivno da živimo u eri tog lažni, kažu, narcisa. Kupuju se lažna lica, lažne grudi, lažna kosa, sve je nekako ženka, neka velika zbrka, ono, u kojoj živimo. Ali šteta što je to tako i što kaže, ja se slažem, svaka devojka sada je jednaka, mislim, ista, da li su isti doktori u pitanju ili nisu, ali opet... A mladi su danas samouvereni svog izgleda. Evo sad ja slušam, recimo govorim o mom sinu koji ima 20 godina i sad lepuškast je, jeli, sve to stoji. Mlad, samo po sebi, mladost je lepa. I on se sad nešto kao sređuje, kao ja. Sine, bre, pa koliki si nacist? A nisam nacist, nisam taj cvetićima lepši, kad ja sam nacist. Znači, do te mere to ide. I sad oni prate te lajkove i to, ali negde su to doneli, ako hoćeš, gloduri, televizijski magnati, producenti, pa ako hoćete da kažem i polupismeni koji su na neke pozicije došli ničim izazvano, nemaju neke škole, neke obrazovanja, ali su nešto veliki i bitni u poslu, e oni ti daju i nameću. Neće uzeti mene sa dva fakulteta koje imam kao voditelje za neku emisiju, jer on mene smatra tamo narodnjački voditelj, znači on sad samo to radi, ne zna on ništa drugo. Da, u kalupe mnogo, da. Jeste, kalupe. A onda će uzeti nekoga ko nikada to nešto nije radio i pustit će neku zgodnu napucanu, pored njega, joj, da. I onda će ovaj kao ona tu nešto da radi. Kao puko nam je projekat. Pa puko, brate, neće narod, zna narod šta je istina, zna narod šta je energija, narod to prepoznaje. Znači, to je cijela priča negde. Oni nam to svima nameću. To osjećamo i mi u muzici, to osjećamo u glumi. Pretpostavljam, evo šta se po Americi događa, čujemo sad, čitamo sve te. Pojavljaju se neki veliki glumci, ozbiljni, znaš, ono, nešto su seksualno zlostavljali, neki sirote ljude, a ti, pa, stvarno sirote ljudi, izvinimo, znaš, a ti mlad, ne znaš da udaraš glavu u zid, a hoćeš da uzdaš sve, sve leti, sebi ti da ubereš, razumeš, ne znaš ništa. Jeste, velika imena su se tu pominjala, ono, iz te holivudske scene. Se ja sam bila šokirana u parni, no. Da. Ili hoće da prodaju novine, sve to pitanje. Da, bom. Od komarca, magarca, to je već druga tema. Jeste. Ceco, molim. Da se vratimo na pitanje, jel? Gde uperite vi prst kada vidite kakva je situacija i koliko želimo da budemo presavršeni? Da li su to mediji, da li su to društvene mreže, da li su to reklame, neko treći? Ja bih rekla da je od svega pomalo. Opet sve zavisi od nas sami, ali kako kaže Milica, možda čak i na vaspitanje, pošto pričamo, moje deci su više velike, pa onda mogu da kažem, znači, stvar je vaspitanje. Ja čisto sumnjam da će jedna moja ćerka uraditi nešto od toga. Ipak mislim da počinje malo i da kreće iz kuće, onda imamo to društvo, onda smo im bombardovani zaista sa svih strana i sa te društvene mreže i tako dalje. Onda bi opet rekla da je sve više, tako kažem, ne bih rekla nepismeni, nego jednostavno... Površni. Površni, da je naša, odnosno ova generacija,
uopšte nema neke svoje jasne stavove, nemaju neke prave idole, nemaju da se zakače za nekog. Važnije su im forme od suštine, da, stvarno su važnije, da, nego sadržaj, tako da ja u stvari nikom ne krivim, svako ima pravo sa svojim telom da radi šta hoće. Ja znam kako sam vas pitala moje troje dece, ja znam kako... Ali ne znam koliko ste u komunikaciji sa njihovom generacijom, jer mnogi danas gledajući, da kažem, i ljude na malim ekranima i društvenim mrežama, mnogi ti mladi ljudi nemaju priliku da se našminkaju, srede, da dobro izgledaju, da imaju tu dobru garderobu i nekako stvaraju kompleks zbog toga. Oni su duboko nesrećni zbog toga što nisu u prilici da izgledaju kao, ne znam, neko od javnih ličnosti, jedan ne izvajemo bilo kog ili neko koja je trenutno popularna na društvenim mrežama. Da li vam se to čini ili... Pa dobro, meni se, bazi, nisu možda pristalice da neko mora da ima markiranu odeću i da bude, ne znam, lepo obučen po poslednjoj modi, a da ne vredi. Znači, makar ja ne cenim čoveka ako je sam markirana, ako je obučen po poslednjoj modi, može da bude toliko prazan kao prazan šupalj zub. Meni ne treba da se vodimo po toj logici da ako je lepo obučen, da zna i da priča i da je pametan. Znači, prosto mislim da je sve individualno, mada smo izbombardovani, opet kažem, sa svih strana. Mislim da ova mlada ranjiva generacija da ipak je najviše... Oni su malo izgubljeni, kažem ti, nemaju neke svoje jasne stavove, isfrustrirani su, dolaze možda čak često isfrustrirani porodice, znamo kakva je situacija u Srbiji. Znamo i kako je s mladima koji završavaju fakultete, nemaju posao, tako dalje. Ja mislim da to sve utiče na svet. Jeste, sve ima svoje izazove. Evo, Marko, još ti da nam uperiš prst ovde, ko je krivac za ovu situaciju? Pa ne, na primer, ja gledam u mom poslu, što ti kažeš, mediji su najvažniji, na primer, ja sad izdam pesmu sa mojim bendom, mediji su najvažniji, pogotovo te društvene mreže su jako važne za reklamu. Eto, zna Goran. Sve više preuzimaju primat, da. Instagram, Facebook, jako bitno za reklamu, naravno i televizija, ali čak mislim da je mnogo važnije sad trenutno taj Instagram, Facebook koji se toliko... Ljudi su samo ono... I ja, na primjer, sam po sebi telefon držim ovako i gledam neku emisiju, uzem pogledam svaki 10 minuta telefon. To mi je prešlo navik, onako. A koliko te to opet reče? Ali ja sam ne znam zašto živimo u laži, samo je to pitanje. Zašto živimo u laži? Je li taj Instagram koji Marko pominje, sve te društvene mreže su nabučene? Znači, negde... Ja kažem, to je svet laži bogatstva, laži... Znači, ipak dođu svi sa premijerom kod mene da u emisiji predstave, jer će tako pogovoriti celu priču. A ja, recimo, mene ne interesuje ni Instagram, ja sam se tek otvorio nešto malo pratilaca. Moj profesionalni Instagram 50 i nešto hiljada. Kojim se uopšte malo te ne bavim. I ja ne mislim da je to iskreno. E onda to ovi mladi gledaju pa kao... Ali gledaju, Goran, prvo. Slažem se. I sada ona dođe i napuca. Slika ovako, sa pučetom. Neće to niko da lajkuje, neće to niko... Ali ja se slika napucana i sveđena, znaš nešto, stoji nešto hiljada pratilaca, ne znam, 200 hiljada. I onda to kreće, ali taj krug je vrlo ozbiljan. Tu sada dobijaju sponzore, pa onda tu kreće neki novac da se vrti, pa to sve dobijaju neku drugu formu. A da ne pričamo o lažnoj kupovini tih pratilaca, lajkova, to je još veće vrzino. Ali meni prijaju sve te, ja recimo, ne znam, evo ja pratim Anu Tuketz, ne znam da li neko prati, obožava me direktno žena mlada, ona je meni otvorila svet neki kozmetike, šminke, čuda, ona meni to sve stvari, mislim meni, svima nama, i da, i garderobe, i gde šta ima da se kupi, šta kako. Ona je zapravo moj prozor u te neke, da kažem, stvari za ulepšavanje, doterivanje, gde šta ima, da ja ne pogrešim, da ja znam šta ima novo. Meni je to super. Sad mnogi ne vole tako te nove kao profesije, šta su to, ne znam, influenceri, blogeri, šta su youtuberi. Meni to što ne smeta, novo doba donelo ono, radio, pa ne znam, televizija, pa video, pa ovo, pa ono. Sad su došle te neke društvene mreže. Meni to ne smeta, sad ja ću pratiti i gledati ono što ja volim. Sad mislim, mi se mnogo više sviđa to kučići i to svaka čast da stavlja svoje kuće, pa ja to obožavam, ja to podučavam. Kako, evo ja hoću. Ima odličan vic. Milica, imaš lajk od Milića. Sad ću ti ne nađu prijateljica. A ima dobar vic, ovo je malo banalan, spem da mi pričam. Ispričaj, molim te. Ja sam svinjam damama i gledalcima, ali bit će originalan. Da smeću vas. Kaže, sad ove nove profesije, što govorim, sad ovi modni blogeri. A šta si ti pitao u jednu platu? Pa ja sam blogerka. A što ti radiš? Pa ja sviram kurs.
Ja otvorni gore. Stavite pipa, ali moramo. Stavite. Ali nije, meni ne smeta. Recimo, imam dosta tih mladih devojaka, žena, koja zaista meni je pomogla. Meni je, eto, ona zaista je direktno obožavan. Ne, kako da ne, naravno, šalimo se, ali novo vreme je dovelo i te nove profesije. Ali ona, ali jeste, mislim, sad, te društvene mreže su uzele maha, malo možda i suviše. Na primjer, ja ovaj dosta pratim taj Instagram, tako ono, kad kod kući nemam što da radim, na primjer, mene oduševljava Novak Đoković i njegova supruga. Koliko su humani, koliko su kulturni, koliko su na svom mestu. A stvarno pravi bogataši. Pravi onako imućni ljudi. Što kaže Goran, mi živimo u svetu lažne neke lepote, lažnog bogatstva i to je istina. Meni se dešava da ja u nekoj emisiji nekog kog vidim na Instagramu i sad vidim prvi put upoznam nekog. To su obično koleginice ili nekog milica. Ne. Dobro, nećemo te tražiti imena. Ne, naravno ne imena, ali to ja si mislim da ne mogu da prepoznam iskreno osobu. Verovatno u šminkinici kad se neko ne našminka i kad se našminka dve različite osobe. Ja ne mogu jeste, ide to do takvih ekstrema. E da, ali kad smo već govorili o tom modernom lažnih narcise, kupovini lica, grudi i svega, čemu da se okrenemo, evo da zaključujemo ovu temu danas, čemu da se okrenemo, koje idole da biramo i koje vrednosti, evo da, na koje vrednosti da uputimo mlade, pa i starije ljude nekako da ih ohrabrimo? Ono što već gubimo, uvek počinjete od mene, ono što već gubimo, a to je da da se bavimo svojom porodicom, da se družimo sa prijateljima, da makar, ja recimo, moja deca uopšte nisu tim opterećena. Mislim, evo Goran zna, niče šminkom, ni doterionju, ni lažnim prikazivim. Oni igraju društvene igrice, ja zovem iz Australije, šta radite? Oni se sastali sve četvoro i kažu, evo igramo društvene igrice, ja jupi! A ljudi koji imaju svoje profesije, obrazovani se i tako dalje. Ozbiljno, sin je završio režiju. Da, mi se sastajemo. Ja njih okupljam na porodici, mama Goca i baba Goca, koja voli da lepo, ali to nema nikakve veze s tim. Znači, mi se sastavimo porodično, ja njima počnem od supe do kolača, mi tako ćaskamo, mi se družimo, mi zajedno idemo negdje i tako dalje. Znači, prave vrednosti su porodica kao jedinica, mi to znamo, prijateljstva, druženja, ne virtualni životi koji nam ulaze. Prosto mora, svako vreme ima svoje breme. To mora negdje nam to kroz neke pore prolazi. Ali da što više uživo, družiti se, smejati se, znači koristiti, jedni drugima dajemo energiju, podstrek u životu, ali to nisu fraze, jer ja tako volim. Ja ne dajem intervju i ja kažem, sad ću malo biti banalna, i kaže, možete li samo da vam odgovorite na 10 pitanja? Ja kažem, ne mogu. Zašto? Ne možeš ti da sediš na klozetskoj šolji i da zarađuješ pare, a ja na semaforu, ja vičem udarić, ona kaže, nema veze, samo mi odgovori na pitanje. Neću i ne mogu. I nisam rekao, inspirisana, nego face to face. Ima da te gledam, da me gledaš i onda ću da razgovaram s tobom. Da, bravo. Bravo, bravo. Milice, koja je tvoja? Pa znaš šta bih ja rekla, što i deci govorim stalno, da čine dobra dela i da mami i tati govore koliko su im zahvalni na svemu što imaju. Zato što mislim da je to danas u roditelji najveća vrednost i mnogo je teško kad ih nemaš. Tako da, i to bih rekla svima, stvarno, da se ne opterećuju, nego da žive svoj život lagano, dan po dan i trenutak po trenutak, kao što je i Milica na početku rekla, život je jedan trenutak, danas te nema, sutra te ima, u stvari danas te ima, sutra te nema. Tako da, ljudi nisu ni svesni uopšte koliko život znači i sitnice mnogo znači. I da se ne opterećujemo ovim. Jeste, ne treba uopšte. Trivialnim stvarima. Znači, sitnice čine život, tako da. Bravo, Milice. Dobro. E se neko sledeći javlja za reći ili ćemo odmijeliti se početi? Ja se potpuno slažem sa imenjakinjom i sa Gocom, zaista su sve lepo rekla. Ja ću samo još reći, dođite i u pozorište, za jeftine pare proživite 1000 života. Divno, divno. Tako da, eto, Beogradsko dramsko je moje pozorište, imamo divne predstave, ne samo ove u kojima ja igram, koje su zaista divne, i Zojka, i Pomoranđe. Evo, pozovite gledalce, da. Evo, slobodno, mislim, šta god, ono, izaberete u Beogradskom dramskom, nećete pogrešiti, tako i u drugim pozorištima su divne predstave. Tako da, mislim da je, eto, dobro uloženih nekih sat i po dva vremena, tako da. I dozvolite da ja imam potrebu isto da kažem, ako nas gledaju ljudi koji nas prate sada, na ove ljude ovde, ne mislite upritom na sebe, znači na ove mlade ljude, Mlade. To pa da se mene kad kažem mladi.
rade. Tako, ja sam rekao, lepo, se ogledajte zaista u profesiji i tražite najjače i najbolje. I to je negde, porodica jeste baza sve, ali svetskog prvaka, olimpijskog prvaka, pevača koja ima 40 i kusur godina sa toliko hitova, toliko nebrojena uloga, divna porodica. Znači, i to govori, taj pedigre, vrlo i vaspitanje govori. Puno hidova, tek pred sobom ima karijeru, ma da. E, to su neke vrednosti koje treba da izaberemo. Sve mi vidimo i sve mi znamo. I negde samo zna se šta treba. Mislim, neću da gledam sigurno neku koja je ušla u jeftine parove i sad ona da mi bude vuzla. Ne dozvoljavam. Nećemo ni mi dozvoliti, ali makar kroz ovu emisiju promovišemo ove vrednosti, jel' tako? Tačno, pravi uzor. Ceto, vaše i sami ti. Ja ništa, god se je rekla isto jedna vrlo lepo stvar, to je ono što mislim da možda u ovom trenutku sam pomalo izgubili tu, da kažem, osnovnu ćeliju, a to je porodica. Što mislim da je osnova svega toga i osnova jednog dobrog, zdravog života. I druga stvar, ono što ja kao sportista mogu da kažem, jer sam se dugo bavila sad već, sam izašla iz svega toga i kao trener i kao direktor, ali mislim da roditelji puno greše jer i suviše su, ušli smo to, ja znam da živimo eri tehnologije, da živimo u svetu kompjutera i svega toga, ali sve mi se čini da svake godine imamo sve više bolesti, dječaka i devojčica, raznih, znači ovo, eto, tu bi opet apelovala da roditelji što manje daju deci te igračke, da ih što više upisuju na sport. Ne moraju da budu vrhunski sportisti, ne moraju da budu šampioni, ali sigurno će biti zdravije. Zdravo se, zdravije će da žive i da se duže. To je nekakva poruka. Marko, evo kao najmlađe ovde imaš pravo da zaključiš ovu temu danas, ma da imam još dodatne lična pitanja, evo samo da napomenem za vas. Ima, da. Evo samo sa temom da zaključimo sa Markom, pa prelazimo na to. Da, pa dobro, porodice uvek na prvom mestu, ja kažem, ovi, ja bi svakom poželio da ima roditelje kao što imam ja, moj tato i mamu i sestru koji su uvek uz mene tu, uvek mi ovi, roditelji mi uopšte nisu iz ovog sveta, tata i mama mi profesori, tata mi profesor matematike, mama mi vaspitačica, sestra mi isto završila učiteljski fakultet i negde ja sam tu, ne da kažem izgleda, ali su mi oni jako velika podrška u životu i smatram da sam vaspitan momak na svom mestu. I ono, trebaš samo što Goran kaže, uvek da gledaš neko ko je jako uspešan, kulturan, da ideš njegovim stopama. Jer sam ja praktično, evo, 3,5 godine kako sam krenuo u medijima, da se ono, omovišem, tako da ja se nadam da ću uspeti. U to, bo se ti vrlo dobar put sad. Ili umeš matematiku ovaj? Pa slabi. Uvijek se ne vjerujem. Za mene pa se kozna matematiku, znaš, ja takav problem u kući imam. Meni to ja odmah munja neka. Ja slabo matematiku. E, onda da pređem na ovo lično pitanje, sad kad je već Goran pitao za matematiku. Evo, Goto, počet ću od vas kratko. Šta prvo primetite na sagovorniku? Da li me privlače njegova energija ili ne, bez obzira kog je polišta. Znači, da li mogu da razmenjujem se energiju? Ja sam otvorena osoba, ali čim nije nešto... Nemate povratnu informaciju? Ne, da meni se to vidi i imam posla. Nisam tu. Nisam tu. Žuriš. Dobro, bili ste ti? Oči. Oči su ogledalo duše i onda uvek... Evo ja sad gledam u tvoje plave oči, od kako si rekla, hipnotica osim. Da. Dobro, vi Milice? Pa ja sam kao moje miljake. Oči, ja? Pa i ja sam, o što me razmišljam, oči uvijek, prvo pogledam oči, da. Goran, da li da te pitamo? Pa da ti kažem, ja ovaj to... Profesionalna deformacija. Ne, ja prvo zube, ozbiljno negdje, znaš, volim neke lepe zube i neki lep osmeh. A oči, da, obavezno, da li me prati dok razgovaramo? Ako sagovornik te ne prati dok govoriš, znaš nešto priča tamo, što bi ovo izjaka? Znaš, što bi živi s njegovom energijom, skloni ga. To kaže Goca i to je negde meni pokazatelj. A radio sam za mnogi koji tako sklenaju kola. Odmah sklenaju ih u mora. Nešto kriju. Znači munta, nešto, nema para. Nešto love. Odmah ga znam šta je. To ti kažem, ja odmah nema dogora, nemam posla. Nema posla, dobro. Sjeća vi? Da, pa isto tako, ajde, ne bih rekla oči, ali to je ta neka pozitivna energija, ta priča koju ne mogu odmah na... Prvo, ako mi se sviđa i oči, on progovori, pa tupso, ne mogu stvarno, ako ima lepe oči, a glup ne može ili glupa, nego prosto treba da mi privuče sa
Energijom, energijom. Nekad pričamo, ako se nađemo tu. Ne razmišljamo mi to šta je, nego to je nešto što... Nešto nam jašnije. Neko vam je drag, ne znaš zašto. E, ne, a ne znaš zašto. Ne znaš zašto. 30 godina mi je draga, a ne znaš zašto. Evo nisu zaključili. To je ljubav, a ne znaš zašto. Lepe oči, lepe grudi, sve ima lepo. Ali niste se još odlučili. Nije to bio razlog. Ali evo, recimo, mene je Milica oduševila. Ja Milicu ne znam sve ono kao sportiskinju. Znači, nikad je uživo nisam videla. Vas sve nekako znam. Ajde, mlad čovek, njega još ne znam. Ali Milica je stvarno... Milica je, ono, potpuno je, ne znam, posebna si, zračiš, imaš neku jako prijatnu i pozitivnu energiju i mislim da si baš onako jedan dobar čovjek. Ne znam, mislim, eto... Evo je naša počela. Ali dozvolite, evo, ja ću se opet nadovezati. Evo, Milica neka kaže kako sam joj poruku poslao posle jedne emisije, isto je nisam znao. Samo sam je ogledao u jednom ozbiljnom intervju u profilu, gde je pričala sebi, oduševila me je, ostavila me bez teksta, mlad, dobar, pametan čovek si, Milice. U Milice, koliko si komplimenata dobila, zaista, a i sve na mesto. Sve stoji, da. Evo samo brzo da nastavimo. Da slegneš utiske, a vamo. Da, kad vam počinje radni dan? Tek kad popijem kafu. Kad god. Kad god to bilo. U tri popodne. Nego odaj ti Goran. Kod svaka domaćica. Milice. Pa meni, ja ne pijem kafu, nikad nije nisam popila. Hvala Bogu, ja ne volim ni kafu, ni cigare, ni ne izlazim, ništa. Ali dobro, i moja mama isto i tata, stvarno, ne počne dan dok se tata skuva mami kaficu i onda oni kad popiju kaficu, tada kreće. Zato što ne mogu da pričam dok. Jeste, ali mi imamo sreću, stvarno. Meni kad su unučići tu, pošto su mi oni najveća radost na svijetu, ja navijam budilnik. Mnogo ranije, ako ne volim rano da ustajem, samo da bih na miru popila kafa. Njima se najviše u životu radoje. I onda kad čujem slučajno da neko njih, neko ni silaze, a ja ovako, kako ih verovatno pogledam krivo, pogledam, a onda mi on ili ona kažu, koco, ne uzbuđuj se, bit ćemo tihi, sedet ćemo na krevetu, samo ti pi kafa. Veštica baka tako. Ja ljubim. A onda ih ljubim, kad popijem kafu, to je tamo vremena. Posle sve idem urtva. Ali volim da se budim rano i volim oko 7-8. Sada je još ranje, sad sam baš u 7 na nogama, ali volim oko 8. Sve zavisilo od treninga. Ako imam ujutro treninge, onda se spremamo, zavisi 2 sata ranje. Pa još ja pitam sport, profesionalnu sportistu kad počinje dan. Milite, i meni zavisi ne od treninga, nego od toga da li imam probu, da li me vode na snimanje neko. Ako me vode na snimanje, to možda bude i 6 ujutru, 7. Što je meni prerano, jer me prijem i tamo pijem kafu, naravno. Ako imam probu, probe obično počinju oko 10, ja dođem pola 10 u pozorište da bi popila tu kafu, ali priznajem da mi je najlepše kad ono ustanem prirodno, kad prirodno uđem u kuhinju, skuvam moju kafu, filter kafu za mene i žacu i da nema sata da se gleda... Sve ne umivena još. Ne, ne, umivena. Ja kako ustanem, tako idem u kupatilo, to se obavi, Lea se prošeta, to je kuća naravno, e onda se kuva kafa i sprema doručak. Ali to je idealno, to je kao idealni uslovi, ali ako su uslovi, volim da pijem u pozorištu kafu. Sve jedno, opet dan počinje kafu. Uvek pa počinje, da. Šetanje mlee i kafu. Marko, tvoj radni dan kad počinje? Pa ja radni dan ustanem oko 9-10 uvečer, idem da trčim uglavnom i u teretanu. I pošto trenam kickboks, jedan dan kickboks, jedan tegovi, naprimjer, jedan trčanje i tako svaki dan. Ali vikendom spavam iskreno ako pevamo do 5 ujutru negde ili ako imam svadbe neke da radim, ja ne mogu pre 1-2 podne da ustanem. O svojim kickboksom i tegovima ozbiljan si zadatak zadao svima. Dobro, da, ja tu treniram baš dugo. Mora se doručka, ali da, treniram ja 4,5 godine kickboksa, tegovi dižem 11 godine. Gorane, da... Pa ako nemam obaveza neke... Prirodno buđenje. Prirodno najlepši, dragom Bogu, hvala što mi omogućio da radim posao koji volim jedan put nedeljno. I da mogu da ustane kad hoće, što kaže goca u pidžami, da blejim, da se ne umijem, još da pijem kafu, da zevam, da niko ništa ne pita, ne traži, da telefon ne zvoni. Znači da te ne pitam za ovo vreme i sad. Zašto kako, pošto mi drugari, nema šanse da on sme mene da nazove ili ja njega pre 10, on je gori od mene pre. A ja samo, ja kažem i, nema, ili e, to znači što se ne javiš, kaćeš, onda on kaže a, to znači čeka još malo. Znači, dok pišemo jedno slovce, mi znamo ne diraju. A ja sam sad, samo da se nadovežem, ja sam i urednik televizije na kojoj radim, glavni, i sada
imamo tu grupu, jer i devoditelji me zovu nešto, pitaju za goste, može ovaj gost, može svako do 10, ne pitajte me ništa. Pre 10, ne može svako, sve može, nemojte, znači, posete kod 10, ovaj ne može. Ključeš mozak. Da, onda sam im rekao na redakcijsku, molim, onda rekao, kako to zvanje u 7? To sam ja rekao dok ne popijem kafu, meni mozak ne radi. Ne funkcioniše. Ceto, duži ste za odgovor. Dobro, ja, ako sme ovde, ja vidim jedini penzioner. Zvanični? Zvanično. Znači, ovaj... Pa neću da se hvalim, ali zvanično sam i ja penzioner. Dobro, ali ja ne idem, ne igram, ne pevam, ne radim ništa osim... A da, daj, dobro, ja ti radim. Naravno, ili ako se dogovorim za nešto. Ali zaista ovo, isto kao Milica, najviše volim prirodno buđenje. Kad me ne budi sad, pošto sam do jedno 49. godine se budila, išla na jutarnje treninge, ti to dobro znaš. Tako da sam jedva dočekala da mi ne zvoni telefon, da nemam onaj stres, ja u trening, patike idemo. Znači, budim se, zavisi, 9, 10, 11. Dobro. I naravno... Sljedeće pitanje je samo sa da, ne. Da li verujete u horoskop? Da. Ne. Ne. Da. Ne. Ne. I čiji biste autogram i dan danas volili da dobijete? Richarda Gira. A, koji stopa, Milica? Ja nemam želja. Vi, Milice? Nemam, ali recimo, žao mi je što nisam, kad sam videla, Gregori Peka tražila, da mu, što mu nisam tražila autog. Marko? To je ono što nemam. Freddie Mercury možda, on mi je onako zvezda bio prava svetska. Jeste ti rodio kad je on beo? Dobro, volim da kubini onda. Ok, Gorane. Ide poklonstvo, ništa, ne želim ničiji autogram, jedino žalim za intervjuom koji nisam... Ali rado daješ. Rado da, ali jedin intervju sa kojim žalim što nisam mogao da ga uradim, to je sa pokojnom Jovankom Broz i Žarku, respekt za to što je odradio i tu knjigu i sve to, celu priču, da sada ne ponavljam, jedino to želim. Dobro, Ceto, vaš autogram? George Clooney, ali lično. Ali lično da mi ga popi. Sasvim u redu. Hvala vam, dragi gosti. Mi smo probili, čini mi se, sve termine za emisiju. Bili ste duhoviti i zanimljivi. Hvala vam i na tome. Nadam se da su naši gledalci uživali i vidimo se nekom novom priliku. Doviđenja. Doviđenja. Proći, ja znam, stari melem. Pevaću ti čirilicu, ti natočiš divovicu. Od pamti veka, nema boljeg leka. Pevaću ti čirilicu, ti natočiš divovicu. Pa nek toga ode, ne daj mi se rode.
došli smo do samog kraja ovo nedeljne emisije. Nadamo se da su vam naši današnji gosti bili interesantni i zanimljivi, a novo druženje zakazujemo za 7 dana. Doviđenje!